Kao dete sam maštao o tome pa da postane glumac. Recimo da sam maštao da postane glumac sa nekih 7 godina. Imao sam neku želju da budem doktor, da operišem ljude, ali ta želja se vrlo brzo izgubila kada sam shvatio šta to zapravo podrazumeva. Svašta sam volio i volio sam da igram fudbal. Bio sam na raznim sportovima, na plivanju, na tenisu. U raznim fazama života me svašta nešto zanimalo. Ima puno uspomena koje bih mogao da izdvojim. Recimo da su mi najdraže uspomene osvrt na filmove koji su mi se dopadali i nekako podržavanje istih. Recimo volio sam da budem Ahil iz Troje, volio sam da budem poslednji samuraj iz poslednjeg samuraja. Četiri puta sam pokušao da upišem glumu, upisao sam iz četvrte. Tako da, ako računam tu poslednju godinu kad sam probao u Novom Sadu i u Beogradu, pa sam prošao u Beogradu, ali recimo da sam se dosta trudio da upišem taj fakultet dramskih umetnosti i da nekako sve to postane, onda definitivno da će to tako biti. Nikada nisam pomišljao da ću da odustanem od toga, zato što nekako je želja bila jača od svega. Treba dosta živaca za fakultet i treba stvarno velika volja, zato što se na tom fakultetu pojavi dosta nekih pitanja koje se čovjek do tada nije pitao. Dok sam bio na fakultetu, pa sad imam razne neke uloge iz amaterskog perioda, u pozorištu Dado gde sam bio, i u još nekim školama glume. U toku fakulteta smo radili razne vežbe. Nisam jedan projekat profesionalno radio do serije Istine važi. To je zapravo prva uloga. Ja sam gitaru krenuo sviram zbog benda Red Hot Chili Peppers, zato što sam jako zavolio njihovu muziku. Mnogo je lepo kada vidim da mladi ljudi slušaju Peppers. Najveći izazov je, recimo, neprestana borba sa sobom, u svakom smislu. Za mene je gluma jedna velika istina i za mene je gluma život. Ono što glumac, po mom mišljenju, mora da ima, to je velika ljubav prema tome. A ovako, Vaske je momak koji živi svoj život punim plućima, koji je veoma slobodan, veoma otvoren, veoma neposredan, koji se trudi i bori da sve prepreke koje mu se dešavaju u životu reši kako zna i ume. A sve je krenulo u pozorištu. Sve je krenulo nekako i tu je čitava gluma nastala i pozorište je nešto što, po mom mišljenju, treba da bude konstanto kod jednog glumca. Sebe bih volio da opišem u tri reči: uporan, s jedne strane vredan i lenj, s treće strane pozitivan. Uvek se trudim da budem pozitivan. Najveća podrška su mi roditelji, nekolicine mojih najbližih prijatelja koji su uz mene u svakom trenutku, u svakom danu. Jako puno sam naučio sebi kroz glumu. To sam shvatio kada sam završavao fakultet te poslednje godine, kada sam nekako sumirao sve što sam naučio. Shvatio sam da zapravo svakom ulogom nešto novo naučim u sebi. Neostvareni san je da upoznam Red Hot Chili Peppers. Eto, to mi je stvarno neostvareni san. Želio bih da poručim svima koji će ovo gledati da je za mene najvažnije da se trudimo svi zajedno, da budemo bolji od onog jučerašnjeg sebe i da damo svetu i ljudima, porodici, prijateljima ono svoje najlepše.